Kao i svake godine, maturanti Staropazovačke gimnazije pred matursko veče se okupljaju ispred škole i onda zajedno odlaze u Beogradski hotel Hyatt, gde već decenijama proslavljaju kraj zajedničkog srednjoškolskog obrazovanja. Ispraćaju ih roditelji, braća, sestre, prijatelji i ma kako se vremena menjaju, uvek je prisutno isto uzbuđenje. Po pogledima roditelja se vidi da su ponosni na svoju pametnu i lepu decu, ali i zabrinuti, pomalo setni, a deca su u ovom momentu bila onakva kakva i treba da budu, vesela. Ja sam Ana Jelković. Po čemu pamtiš Pazovačku gimnaziju? Pa pamtim je po dobrom druženju, lepim prijateljstvima i žao mi je što završavamo i nadam se da će ovo prijateljstvo trajati za uvek. Nataša Mačak. Ja sam Ana Petrović, nisam iz Stare Pazova, sam iz Stare Banovaca. Ja jesam. Šta ćete studirati, jeste već odabrale? Pa ne baš. Ja ću prava i to je to. Sa nam se ću upisati i to je to. Ja vam dam budno dobar pravnik. Zovem se Anđela Zuvić i bila sam 4. Belgrije. Odakle si? Iz Stare Pazova. Šta ćeš da studiraš? Pa planiram kineski. Kineski? Da, to je zanimljivo. Pa da, svima bude prva asocijacija veoma čudno, ali posle kada malo razmisle, deluje kao korisno nešto. Pored porodice i prijatelja, oko maturanata je bilo i zainteresovanih posmatrača. Svi se dive lepim i mladim devojkama i momcima. Kao i obično, čuje se ono, mladost je sama po sebi lepa. Ipak svi znamo, a i sećamo se, da se za ovu priliku toaleta brižljivo bira. Kako smo mi primetili, sve devojke su bile u haljinama, pretežno dugim. Danijela Čanji je znala šta traži. Tražila sam je dosta tako dugo, ali najviše mi se svidela i onda je znala sam da će mi lepo stajati i volim ovu boju i zato sam je odabrala. Upravo si za sve. Šta ćeš da studiraš? Pa, htjela sam ekonomiju, pa to ću da pokušam. Po čemu pamtiš Pazovačku gimnaziju? Pa, pamtim je samo po najlepšim stvarima, jer tu sam upoznala zaista drugara, sve moje, i bilo nam je lepo kako i u školi, tako i na svim ekskurzijama i zaista smo se lepo družili i puno smo znanja stekli. Gimnaziju ću pamtiti po tome što sam u njoj stekla mnogo znanja za fakultet i sveopšte buduće obrazovanje, po tome što sam se divno provela u njoj. Ime i prezime, koji si razred bila? Mislim, odeljenje. Ja sam Ema Preuđić i bila sam 4. D odeljenje. A odakle inače dolaziš? Odavde, odavde sam, Stare Pazove. Ja sam Anđela Bura, isto sam 4. D kao i Ema, mi smo najbolje drugarice. Od prve godine sedimo zajedno u klupi. Poznajemo se još i od osnovne škole, zabavišta, celog života. Vrlo smo bliske. Hoćete možda zajedno studirati? Nećemo, nažalost. Defektologiju. Socijalni rad. Većina maturanata je bila u odelima. Bili su elegantni. Neko je rekao da ih je teško prepoznati. Andrej Đurđević, koga se sećamo i kao Sulejmana iz gimnazijske predstave, studiraće glumu. Ostali će biti lekari, inženjeri, ekonomisti. A gimnaziju će pamtiti i po profesorima. Po sosi. Ne znam ja šta da kažem. Po profesorki sosi. Ne znam, to je Svetlana Indžić i sjajna profesorka. Tako je, da, fiziku predaje. I po profesorki Mirjani Zdravković, koja predaje hemiju. Sjajna profesorka, da. Duboko će nam ostati urezano u srce. Tako je. Isto kako kaže profesorka Olja Grbić, isto... Olja Grbić, da. Olja pogotovo. Da, Olja Grbić. Profesorke koje su učinile naše predavanje veoma zahtevnim i zahvaljujemo se. Šta ćete studirati? Ja stomatologiju. Poslovni menadžment. Elektrotehnički. Dramske umetnosti u Beogradu. Poslovni menadžment. Jeste se vi družili u toku gimnazije? Ovo društvo ovde, je li to bilo društvo i u gimnaziji? Da. Ovo smo svi iz razreda, dobro, ima nekih outsidera, ali to smo mi. Jedna od omiljenih profesorki, Svetlana Indžić, i ovom prilikom je bila okružena učenicima. Priznaje da pomalo žali za svakom generacijom, svi đaci koji odlaze su... Dobri, bili su poslušni. Ispali su divni kako su došli kod nas. Jedan od ovih, kako Svetlana rekla, poslušnih. Kako se zoveš? Aleksa. Vulić. Kako se tebi činilo ovo školovanje u gimnaziji u Staroj Pazovi? Bilo je vrlo zanimljivo i lepo, malo mi je žao zbog što se rastajemo, ali šta sad, idemo dalje. Jesi odlučio šta ćeš studirati? Jesam. Poslovne studije na fakultetu. Tvoja koleginica je? Milica Kolarović. Koliko si ti birala toalet u ovoj minđuši i sve to zajedno? Dugo. Dok se nađe i uklopi, teško je bilo. Dobro, kako se tebi čini gimnazija? Po čemu ćeš je pamtiti najviše? Pa po društvu i znanju koje smo stekli za 4 godine.
Maturante uskoro očekuju prijemni ispiti na fakultetima, a gimnazija Branko Radičević u Staroj Pazovi ove godine opet upisuje 120 novih đaka.